Dobar dan. Najpre na početku ovog trećeg sata, odnosno na početku večernje emisije, budući da ovaj treći sat se reprizira, reći mu i dobro veče svima koji nas gledaju od 21 sat. Nažalost, vest koju smo jutros dobili iz hitne pomoći koja je potvrđena u policiji, težak saobraćajni udes, odnosno sletanja sa puta, na otprilike 3 km od Novog Sela, na starom autoputu Niš-Leskovac, nedaleko od Đure, sleteo je automobil sa puta i na licu mesta poginuo 52-godišnji muškarac. Policija, odnosno hitna pomoć, alarmirani su 40 minuta iza ponoći. Na licu mesta bile su i vatrogasne ekipe, budući da su morale onim specijalnim vazdušnim makazama da seku auto kako bi stigli do vozača. Nažalost, konstatovali su lekari hitne pomoći smrt. Dakle, poginuo je u saobraćajnom udesu, 52-godišnji muškarac. Uzroci udesa se ne navode, ali postoji mogućnost ili tehnički kvar na automobilu ili neprilagođena brzina uslovima puta, kao što to obično biva. Nažalost, još jedan saobraćajni udes sa smrtnim ishodom. Stigle su i neke fotografije na našu adresu, pa ajmo da ih prokomentarišemo. Najpre, rupa u Voždovoj ulici. Stoji već izvesno vreme, ne bavimo se prvi put tom rupom, ali jutros naš gledalac koji nam šalje fotografiju kaže menjali neke cevi, popravljali kvar, lepo sve to zaokružili, pripremili za asfaltiranje, ali od asfalta nema ništa. Pa možda vi sa televizije pomognete da podsjetimo neke ljude ako su zaboravili da ovu rupu u Voždovoj ulici asfaltiramo. E, to je ta rupa. Nimalo zgodno i prijatno. I kako bude vreme prolazilo, taj krater će biti sve dublji i dublji. Ali verujemo da ćemo sada pomoći da se to sve sredi. Drugi fotografije stižu nam sa Trga kralja Aleksandra. Već smo razgovarali sa načelnikom komunalne policije Milanom Đorđevićem. Dakle, tamo posla da dečici da se zabrani razmena knjiga, ali morat će to da se radi na dve lokacije. Jedna u centru Niš na Kolu Srpskih sestara, druga lokacija je u parku Svetog Save. Dakle, na tim lokalnicijama dozvoljena je razmena knjiga kako to obično biva, ali ne onako bez reda kako je to bio slučaj minulih dana. I evo fotografije koje nam stižu. Situacija je potpuno drugačija. Vidjet ćemo vrlo brzo. Tu su i komunalni policajci na licu mesta koji ne dežuraju tu, ali tokom dana obilaze to mesto i reaguju ukoliko ima potrebe. Za sada samo savetima. Ajmo da vidimo i te slike sa lica mesta. Evo, komunalni policajac na mestu razgovara i kako izgleda sada potpuno drugačije u odnosu na ranije gde je ovde bila maltene pijaca. E, dakle, sve može i treba to, ali se zna neki red. E, sada imamo lepu vest iz škole Prokopović. Mnogi budući studenti oprobaće sreću u drugom upisnom roku. Niška poslovna škola strukovnih studija Prokopović već treću godinu upisuje studente. Školarina je, to je jako važno, niža za 25%, slobodnih mesta ima na svim odsecima. Ono što je zanimljivo je da je najveći broj njihovih studenata u radnom odnosu, ali nastava je organizovana tako da se sve postigne u Niškoj poslovnoj školi. Ostalo je 11 slobodnih mesta na komercijalnom smeru, na turizmu i ugostiteljstvu 12, a po 10 mesta na finansijama, računovodstvu i reviziji. Cena školarine niže za 25% i iznosi 750 evra. Evo i priče. U Niškoj poslovnoj školi strukovnih studija Prokopović ostalo je 11 slobodnih mesta na komercijalnom smeru, na turizmu i ugostiteljstvu 12 i po 10 mesta na finansijama i računovodstvu i reviziji. Također na specijalističkim strukovnim studijama na odseku marketing i trgovina je negde oko 19 slobodnih mesta, prima se 30, a na turizmu i ugostiteljstvu ima 4 slobodnih mesta. Cena školarine niža je u odnosu na prethodne dve godine za 25% i iznosi 750 evra, a postoji mogućnost otplate na rate. Trenutno Niška poslovna škola strukovnih studija Prokopović ima 120 studenata, a većina je u radnom odnosu i uspevaju sve da postignu zahvaljujući dobro osmišljenom programu. Organizujemo takozvanu mentorsku nastavu za njih petkom, subotom i nedeljom i onda
Na taj način oni ispunjavaju one uslove koje su neophodni, poput prisustva časovima, izrada seminarskih radova, kolokvijuma i svega ostalog što podrazumeva studiranje po Bolonji. Posebna pažnja se poklanja praktičnoj nastavi, kažu u školi, jer profesori nastoje da studenti odmah po dobijanju diplome budu pripremljeni za radna mesta za koja su se školovali. Sinoć na letnjoj pozornici, Jesen samuraja i Biser Bojane. Već danas saznaćemo ko je glumac te večeri, a u nedelju uveče ime Dobrica, prezime nepoznato, slepi putnik na broju ludaka. I ono što je zanimljivo, naročito u filmu Slepi putnik na brodu ludaka, glumac te festivalske večeri je Igor Đorđević, a glumac četvrte festivalske večeri. On je priznanje dobio za ulogu Petra Kočića u filmu Gorana Markovića Slepi putnik na broju ludaka, na brodu ludaka. Gledamo trailer za ovaj film, a posle i gost u studiju, naš poznati glumac, jedan od najaktuelnijih i najpoznatijih u Srbiji, Tihomir Tik Arsić Stanić. Veliko mi je zadovoljstvo što mogu u studiju da pozdravim takvu glumačku veličinu i jednog od najpopularnijih glumaca u čitavom regionu, Tihomira Tiku Stanića. Dobar dan i dobrodošli, gospodine Staniću. Kako se vi osjećate u Nišu? Na ovoj najavi odlično se osjećam u Nišu. Ja ovdje imam prijatelja Dragana Mastera, kojeg viđam i mimo festivala. Naravno, ovdje sam sad došao na festival, ali sam bio pre 10 dana, dolazio sam na jednu prezentaciju Cepter proizvoda, pošto sam ja prezenter Cepter proizvoda, koji su namenjeni za zdrav život, zdrav, lep i dug život. I ono što se kaže, više namirnici, svaka sačuva svoj miris aromu, da, i razni bioptron za lečenje svetlošću, filter za vodu, filter prečišćivači vazduha i tako. Ja radio za Cepter, gospodine Staniću, pre 25-30 godina. Znači, znate, da. Znam. Ja sam, zahvaljujući kompaniji Cepter, uspeo da snimim filmove kao producent, značajne filmove koji ostaju u istoriji srpske kinematografije i ne bi nikad bez njegove pomoći to uradio. A shvatio sam isto da neću ni preživjeti. Kao što sam prestao da pijem pre 15 i nešto godina, tako sam počeo sad zdravo da živim, zdravo da se hranim i zato sam prezenter tih proizvoda. I onda sam bio neki dan i bio sam, naravno sam se javio Draganu, pa sam bio s njim i sad smo ovdje otvorili neke jako zanimljive priče u Nišu, tako da ću vjerovatno da dolazim nekim drugim poslovima, ne samo zbog filma, često u Niš. A sinoć sam imao na Tvrđavi, učestvovao sam u filmu Slepi putnik na brodu ludaka, to je radio Goran Marković. Jedna saradnja u kontinuitetu sa gospodinom Markovićem. Da, i evo, bukvalno sam se danas čuo s njim 2 puta ili 3 puta čak od jutros. Pripremamo jedan film po scenariju Duška Kovačevića. Znači, ovo je ekskluzivna informacija, ovu informaciju nema niko. Ovo prvi put na vašoj televiziji kažem da će verovatno, znači na sljedećem filmskom festivalu ili za 2 godine, će se ovdje pojaviti film po scenariju Dušana Kovačevića u režiji Gorana Markovića. A sinoć to što smo, u čemu sam učestvovao, to je film o posljednjim danima Petra Kočića. Ja sam njegov doktora Stojmirovića, koji je istorijska ličnost, koji je bio upravnik bolnice za duševne bolesti, koja je bila jedina slobodna faktički teritorija u okupiranoj Srbiji od strane Austro-Ugarske i u kojoj, u toj bolnici je Kočić proveo posljednje dane svog života. Scenario za tu priču je napisao Vule Žurić, a Goran Marković ju je režirao u produkciji Radio Televizije Srbije. To je bio dvodelni film koji je ipak na kraju pretvoren u bioskopski film. I ono što mi je posebno zadovoljstvo, ja imam tu jednu ulogu koja vezuje celu priču upravnika te bolnice, ali učestvovao sam, pošto sam bio producent Goranova posljednja 2 filma, ja sam prirodno me on konsultovao oko podele. Ja sam učestvovao u formiranju glumačke podele i tu sam izuzetno zadovoljan, jer kad ti glumci koji su sinoć bili tu, kad primaju komplimente za maestralno odigrane uloge, ja se osjećam, pored toga što sam i ja u filmu i ja igram tu dobro, ali osjećam se nekako posebno ponosan, jer znam da ih ja nisam predložio
za te uloge, ništa od toga ne bi ni bilo. Tako da imam jedno veliko posebno zadovoljstvo. Doveo sam ovdje i ćerku, moju mlađu koja još uvijek želi da bude glumica, ona ima 13 godina. Ima od koga da uči. Ne znam da li će se predomisliti. Ja sam u međuvremenu postao profesor na Akademiji umjetnosti u Beogradu. Imam sad neki dodatni prijemni 8. septembra. I onda sam njoj predložio, kažem, taman ćeš moći kod mene da studiraš glumu. Ona kaže, nemoj tata, molim te, onda će svi da kažu, vidi ova, tata je primio preko veze, naučio i tako. Pa se ja sad kao ljutim na nju što neće kod mene da studira, ali kažem, u redu, ja ću da vidim šta te ovi profesori uče pogrešno, pa ću da ispravim. Nema, profesore, nema. Da. Tihomire, filma u kojem vi ne ostavite pečat. To je definitivno... Pa, dobro, nije baš tako. I tu ne je falsifikator. Ja se... A da ne govorimo o seriji Ubice mog oca, gospodina Marjanovića jedva čekamo da vidimo. Da, vrlo drugoj, misteriozna ličnost. U drugoj sezoni je još se to razvilo. U drugoj sezoni nekako su autori serije još podigli taj lik na jedan malo još tajanstveniji nivo. I ja sam se izuzetno obradovao toj ulozi. Kad sam pročitao scenarijo, rekao sam prihvatam bezuslovno. Naravno da posle uspeha prve sezone, evo sad snimamo. Ja sam bukvalno u Niš došao, snimao sam do 5 ujutru scene u kancelariji inspektora Marjanovića, a onda, pošto sticajem okolnosti, nešto što smo snimali pre mjesec dana, je moralo da se, neki kadrovi nismo stigli da ih snimimo, pa sam onda to jutro snimao van plana. Sam išao opet da snimam tu seriju, pa sam direktno sa seta juče u 4 popodne, otišli smo, vodio sam ćerku i tamo na objekat, pa smo se tamo sam se i presvukao i došao, stigao ovdje na premijeru ovog filma. Ja mnogo sad radim, ali moram da vam kažem da nekako radim lepe stvari, bar ja verujem da je sad to nešto dobro. Došao sam u period jedan kad mogu i kad me puštaju da radim na način, na onaj način na koji ja mislim da je dobar. I završio sam i seriju u produkciji Kontrast studija. Radoš Bajić je napisao scenario, a Jelena Bajić Jočić je režirala. To je serija Psi laju, vetar nosi. Ja igram tamo glavnu ulogu, Stavru, jednog od 4 brata Stavrića, koja su poreklom sa Kosova i na obodima Beograda negde žive i pokušavaju da raznim trange-frange o kombinacijama prežive to ovo surovo vreme. Mislim da će, jako je duhovito napisano, rekli su mi da su već izmontirane neke epizode i da je jako dobar utisak, imaju ljudi koji su to gledali. I nadam se da će to biti isto tako popularno i gledano kao i ova serija Ubice mog oca, pogotovo što recimo između ta dva lika ne postoji ništa zajedničko. Čak izgledam ja potpuno drugačije, jedino boja mog glasa povezuje ta dva lika. I to me mnogo raduje jer ceo život sam bio ponosan na činjenicu da kad sam igrao onog kralja Aleksandra Obrenovića... E, vidite kako kralj Aleksandar sad polako dolazi u drugi plan. Da. Sad moji prijatelji kažu, mašta da odglumi Tika Stanić, to je maestralno. Mašta da kaže. To nije tačno. Ima nekoliko uloga koje su dobre. Ali, recimo, ono što je mene radovalo uvek, nedeljom je išla ta serija Kraj dinastije Obrenović, pre 22 godine. Tad su me ljudi i manje znali, široka publika. Ja sam ponedeljkom se vozio gradskim prevozom, trolejbusom i pričao sa ljudima o seriji. Niko me nije prepoznavao. I onda sam pričao, kažem, ma dobro ona igra, ona i onog kralja. Ma kaže, ne igra, bez veze nešto. Nije kralj bio takav. I mene je strašno radovalo i to najveći kompliment mi je bio to što provedem s ljudima 15-20 minuta, pričam o toj seriji, pričam o toj ulozi, a oni me ne prepoznaju da sam to ja. Znači, U mojoj glumačkoj karijeri takve stvari me u suštini najviše uzbuđuju. Postoji jedna stvar vezana za tu seriju, samo da vam kažem, to je sa koliko strasti je kralj Aleksandar i zadovoljstva pio ono pivo. Pivo. E, to je meni bilo najupečatljivije, kolika strast. Ali znate kako je, to je lepo na snimanju, zato što se to pivo ugreje. Znate.
u rekviziti, na snimanju su temperature. I sad evo kad sam snimao ovu seriju u Psilaju vjeternosi, imao sam mnogo scena u automobilu, nekom starom Passatu koji vozi taj Stavra, i da bi to snimili moramo da zatvorimo prozore zbog tona. U tom automobilu ima sigurno jedno 60-70 stepeni, verujte mi. Ja sam potpuno, na primjer, mokar, brkovi se odlepljuju i tako, i po 12 sati tako, ali to je, tako je to na snimanjima. I mislim, najčešće se na filmu, najčešće, znate, onako, se snima, zimi se snima da je leto, da je kupanje, leti se snima da je zima, pa u krupnim, u debelim kaputima i tako. Isto tako na snimanju te serije, Kraj dinastije Obrenović, bile su strašne vrućine i to pivo, nemate vi tu ni frižider ni ništa, to se pivo ugreje i ono bude vrelo mlako i valjda nema ništa gore od tog vrelog piva. A treba ga popiti sa velikim zadovoljstvom. Međutim, ja sam u to vrijeme pio mnogo alkohola, uopšte svake vrste. Međutim, tu negde pred kraj snimanja desi se, cela ekipa isto ostane bez nešto frižidera, ovog, onog, piće se popilo. Uglavnom, nas nekolicina koji smo volili da popijemo, kaže, nema ništa da se popije, ima samo neko mlako pivo. Ja kažem, super, dajte mi. Jer ja sam naviko. Ja sam naviko da pijem i mlako, a da izgleda da mi prija i da uživam u tome. Tako da čovjek kad izdrži neke teške, dobre pripreme, onda može, kad se zaigra utakmica, može da igra s lakoćom. Ja sam prošao surove pripreme. Boga mi, i danas, ne znam da li tu ima veze sa tim zdravim životom, ali zaista u glumačkom smislu te reči, a rečeno sportskim jezikom, maksimalna dominacija Tihomira Stanića na filmu i u seriji. Da, nije moj cilj da dominiram, moj cilj je nekako da trajem. Znači, i nisam uzalud kao tu izabrao da budem promoter Cepter načina života, jer on u parolima kaže živi zdravo, živi duže, živi bolje. I da bi čovjek, ako živiš zdravo, duže i bolje, onda je moguće biti spreman. Onda je moguće, zaista, ja sam zaista, evo, neku noć snimao do 5 ujutru, pre 9 sam već bio u akciji, znači odspavao sam 3-4 sata i u prilici sam da radim, kažem, radim stvari koje volim pa mi ne predstavljaju napor. I ono što je važno, znači čak nije važno dobiti nagradu za svoj posao i tako. Važno je da vam posao obezbedi novi posao. Ja sad snimam drugu sezonu serije Ubice mog oca, a verovatno i u stvari planirana je i treća. Znači snimanjem te druge sezone obezbeđujem sebi posao za sljedeću godinu, za treću sezonu. Snimio sam prvu sezonu serije Psilaju vjetar nosi, već se priča da će se raditi druga sezona. Snimio sam treću sezonu serije Vojna akademija, priprema se četvrta sezona serije Vojna akademija i tu ću učestvovati. Znači, ja ove godine radim da bih sebi obezbedio poslove za sljedeću godinu. I jedino tako, jer čovjek kad radi, onda je, evo, ja delujem zadovoljno, jer zaista jesam zadovoljan. Rad je ono što nas čini zadovoljnim ljudima. I želim svim gledaocima, ja kad poželim nekom sreću, kažem, pa želim vam da imate posla. Pogotovo još ako vam se posreći da imate posao koji volite da radite, pa šta čovjeku treba više u životu, još da su mu deca živa i zdrava, i onda je sve u redu. Onda nije važno, ništa drugo nije važno. Sve drugo je potpuno irelevantno. I još kad postoji onaj feedback, odnosno reakcija publike, takva kako je u vašem slučaju, koliko vas Nišlije vole i pozdravlju, onda je to definitivno razlog što Tika Stanić ne skida osmeh sa lica. Uvek će biti, uvek će to biti kad čovjek radi sa radošću. I ja se nadam da ću uspeti da još nešto uradim za Nišlije, a ne samo da budem dobar u tim filmovima koji se prikazuju na festivalu. Znam da čekaju na vas, upravo morate da se pojavite na pres konferenciji. Ja vam se zahvaljujem, jako mi je bilo drago što je glumac koga ja obožavam bio i moj gost u studiju. Hvala vama na gostoprimstvu, na svim ovim lepim rečima.
i vidimo se kad dođem sljedećeg puta. Hvala lepo. Pozdrav gledalcima. U nastavku programa je još jedna vrlo zanimljiva priča i razgovor u studiju sa ljudima koji prave nešto odlično, nešto originalno, ma ne prave, već su napravili, a premijerno sve to vidjet ćemo na zatvaranju filmskih susreta, dokumentarni film o Hipi dolini u Nišu. A Hipi dolina ima svoju priču, a tu priču nam priča čuveni niški DJ Bane Miljković. Bane, mnogo mi milo što se družimo ovog prepodneva. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, hvala. I moj kolega i prijatelj Oliver Paunović. Pre neki dan konstatova smo od kad je krenuo da radi, od tad se družimo i eto prijateljstvo kad sasvim spontano traje 20 godina. Sasvim spontano 20 godina. Zdravo Žiko tebi i tvojim gledalcima. I drago mi je da sam tvoj gost. E, meni je drago što od onih oglasa, kako je to bilo 97. godine, danas smo i izdavačka kuća, pored toga što smo informativna kuća, ja sam izdavačka i što je ovo, ako se ne varam, treći ili četvrti film u izdanju City Marketing centra. Ovo je četvrti film City Marketing centra koji za redom, godina za godinom, zatvara filmske susrete. Veoma sam ponosan što je ove godine jedna fenomenalna priča o Hipi dolini o kojoj smo svi, mi mlađe generacije, mnogo toga slušali. A eto, Bane i njegovi prijatelji su nam ispričali mnogo toga o Hipi dolini, tako da smo napravili jednu fenomenalnu priču i jedan dobar film koji traje neki sat vremena i 15 minuta. Trajao bi on i u serijama koliko imamo materijala. Tako da će taj film sutra zatvoriti filmske susrete u Nišu. Ja se nadam da projekcija počne negde oko 23 časova. I eto, pozivam gledaoce vaše televizije da dođu i odgledaju jednu fenomenalnu priču o Hipi dolini. To zapravo nije klasičan dokumentarni film, to je dokumentarno igrani film. U okviru filma imamo, s obzirom da smo imali manje kadrova koje smo mogli da nađemo, te stare ulice Hipi doline, da tako kažem, a onda smo iskoristili priliku da iskoristimo neke naše glumce da odigraju jedan deo, tako da je Aca Mihajlović tu igrao jednog roditelja, jednog hipika i tako da smo napravili jednu lepu priču, da nije klasično igrani dokumentarni film, nego je da je dokumentarno igrani film. E da, ajde čujemo vaše utiske o Hipi dolini, pozivamo one sredovečne generacije, ajde kako je to vama sve izgledalo, a Oliver spremio za prvo koje se javi neko iznenađenje, nam opišete malo kako to izgleda. Bane, ja nisam imao sreću da budem deo Hipi doline, a jako sam želeo, jedno sam čekao da porastem. Naime, kad smo bili mali, osnovci ili niži razred osnovne škole, tu je postojala jedna knjižara, Dalina Ušić, ne mogu se setim, ali tu su bile neke knjižare i onda smo išli u kupovinu u večernjim satima i kupujemo te knjige, sve to što nam treba ili se vraćamo. Ja vidim Korzu u Voždovoj ulici, a tu u toj ulici se skupljuju neki ljudi. Vidim da im je zabavno neki motor, čoper parkiran. Iako mi kad ću da porastem, samo da budemo 10 minuta s ovim ljudima, jer imam utisak da im je mnogo zanimljivo, interesantno. A onda kad sam porastao, već su neka druga mesta postala aktuelna, to nažalost ne. Kako, Bane, pamti tu Hipi dolinu? Jer zaista je bilo tako zanimljivo kako se meni kao klincu to činilo. Pa jeste, kako ne. Mislim, moramo biti svesni jedne činjenice da to nije bilo samo mesto okupljenja. To je bio refleks svetske kulture kod nas. Naime, od 60. do 90. otprilike taj period je najkreativniji u svetu, na svim poljima, književnosti, muzici, nauci, kulturi, na svemu, na čemu god hoćete. To se odražavalo jednim druženjem, širenjem ljubavi, znači nije bilo neke klasne podele, tako da je to moralo da se uguši. I ugušili su, kako su već planirali, drogom, kriminalom i satanizovali taj ceo pokret, hipi pokret. Taj odraz hipi pokreta kod nas je zaživao nekih 70. godina. I imao je iz Voždova onog šetališta, pre toga ste imali na Keju šetalište, pa pre toga već 60. godine Daltone, klubove, Marger. Ne sećaš se toga, jer si padali. Slušao sam priče. Te priče obožavam da slušam. U svakom slučaju, Hipi dolina je
imala 13. diskoteku 13, to je bio neki muzički hram koji je bila jedna od najotvrmljenijih u svetu tada. I sa prvom svetlećom kuglom? Pa ne samo kuglom, i kompletan lighting, sve je osvetljenje, sve je bilo tu. Tako da je tu gostovala kompletna jugoslovenska ekipa muzičara i diskoteka se razvijala. Tako da kad je zatvorena, tako se polako i raspadala Hippie Dolina. Mada, u srcima mnogih je ona ostala. Ovu priču koju smo pričali od pre pola veka, znači Hippie Dolina, mogla da ispriča na hiljade Nišlija kojima je ta Hippie Dolina u srcu. Ja se nadam da će im se dopasti film, jer je Oliverova ekipa to vrlo profesionalno uradila, a sagovornici u filmu su jako sadržajni. Ima šta da se čuje. Da, vidjet ćemo nešto kasnije, trailer, ali pre toga bi se malo vratili u ono vreme. Komentarisali smo DJ-eve, danas to je jedan potpuno novi trend. Međutim, DJ u ono vreme, pored činjenice da je Bane morao odlično da poznaje ne samo domaću, već i svetsku muziku, mora da bude animator. Mora da bude neko ko će da podigne masu, ne muzikom, već i svojom pričom. Pa smo malo pre pomenuli da smo kupovali ploče letećeg DJ-a Zorana Modlija u to vreme. Jer nam je bilo zanimljivo, ne muzika, ne njegova priča između. A Bane jedan koji je ovako Boga nadario dobrim glasom, prepoznatljivim jednim dubokim glasom, znao i te kako da podigne masu u to vreme sa svojim kolegama, ostalim DJ-evima. Pa evo, kratko ću obreći dve rečenice. Imate profesiju spikera. Ja sam sve to prošao za ti... Počeo radio Nišu, je li tako? Da, davno, 69. Profesija spikera koja podrazumeva perfektno čitanje teksta. Bez jedne greške, s tim što ne mora ni da znaš o čemu je čitao. Imate voditelja koji povezuje određene celine, koji to dobro radi, uvek može da se snađe da to poveže, čak za neke velike, da kažem, državničke manifestacije su uzimali najbolji Vukovi, kao što je bio Sveta Vuković, znate, oni koji neće moći da naprave nikakvu grešku. Onda imate DJ-a koji, pored toga što radi, mora da kombinuje i muziku, znači kao muzički urednik i kao voditelj. Znači, to su totalno različite profesije. I to traži kilometražu. Morate da radite i da čitate publiku. Kako pročitate publiku, tako će vam biti uspešan program. To znači da mora čovjek da dođe punim srcem, ne da radi da bi odradio, otaljao, već da bi uživao u tome. Evo, kada pročitati publiku, tačno znaš kad koju muziku trebaš da budiš, kad bi koja lega, kad će sentiš, to je vrlo bitno. Ali i vaspitavati ih. E, pa to jeste bilo vaspitanje. Da ne budu želje slušalaca, nego vaspitavanje. E, se upravo, ajde sad da se manimo tog radio Luksemburga, ali prva muzika i prve ploče su premjerno preslušavane upravo u diskoteci 13. E, za mnoge hitove smo mi namenski išli, ono, nema na radio, ali znamo, mislim, nisam pričali su mi ljudi. Trudili smo se, nabavljali smo i uvek smo imali najnovije. Bilo je tu dosta, 20-ak DJ-ova, ja sam čak najmanje radio tada. Ja sam kasnije one comebackove 90-ih kad smo pravili određene partije 13. u mesecu, najviše odradio. Pa da, izdali smo produkciju, ima dosta diskova. Jedan od DJ-eva koji govori je Lazić, je li tako? Miroju da, Lazić. Miki Lazić. Miki i Dinja su prvi krenuli. Dinja! Da. Vidjet ćeš ih. Dinja je isto DJ. Hajde da predlažem, Oliver, ako nema ništa protiv, da vidimo ovaj trailer. Malo poslušamo muziku ono, na završnici trailera, pa se vraćamo u program i da čujemo i vaše neke utiske. Za otprilike 7-8 minuta moći ćete se javite da podelimo neke emocije iz tih vremena koji kažu da su... Ovo je bile onako čiste kao i bele kao pamuk. Ajmo, insert iz filma Hippie Dolina. Čuveni hippie pokret, ljubav, livada, priroda, sloboda. Pa toliko smo bili slobodni u to vreme ljudi i posvećeni jedni drugima, da Bane nikom nije padalo na pamet kao sada u restoranima, kafićima, najbitnija stvar je napravimo selfie, da se uslikamo, da sve to vrtimo. Čak je dokaz da se, iako je bilo fotoaparata u to vreme, jake te kino sekcije, da nikom nije padalo na pamet da troši vreme na fotografisanje, jel tako? Ljudi se zabavljali, pričali, razmenjivali informacije i vesti. Družili se.
Pa moto hippie generacije je love, peace and understanding. Jer ljubav, razumevanje. Nije bilo tuče incidenata? Pa možda nešto. Ali vrlo jedinačno, ali... Znate, tad se po to kupa odu zajedno da popiju nešto. Što danas ne shvatio. Završi, ne shvatio. Danas ne, do Bog da se potuku. Opasno se zamere. To, da, nažalost, da. Znamo iz Niša kako se zamešava. Mi smo ovim projektom pokušali da mladima predstavimo to vreme i tu generaciju onoga što ne verujem da će biti ponovo, a da stare podsjetimo na to vreme. Pa bih u ime Olija i pozvao na projekciju filma. Da. Oli će vam dati instrukcije. Sutra na filmskim obavezno i prvi film Senke nad Balkanom i Hipi dolina. Nek se ponovi prošla godina kada su dva filma na zatvaranju festivala bila jednako dobro posećena kao i prethodnih festivalskih dana. Neko je sa nama na direktnoj telefonskoj liniji. Halo. Nisam mogao da odolim da ne pozdravim dva gospodina. I lepo. I posećujemo ta vremena. Ja sam došao iz sela 68. Tamo je bilo korziranje u mom kraju, u korzu, od ulice do kraja ulice. E sad, dođem ti ja u školu, ovde upišem se u srednju i mene izvede društvo, imao sam rođaka i izađem u hipi dolini. Odjednom ovo što sad prikazujete, to me vraća u te godine, stvarno je bilo bez incidenata, grupica ljudi, smeh. Ja bih samo želao to vreme da se vrati. Ovo sad sa limuzinama, sa nekim kafićima. Don Petroniviću, gde je bilo vaše mesto kao čoveka koji je došao u grad? Ajmo da kažem. Verujte, ja sam tamo skoro prema katastru sa leve strane kad se uđe, tu sam ovako. Ali bilo je divota. Verujte da ovo samo treba nas generaciju da poseti, a i mlađe da prenesemo. Da barem jedno večer da se svi skupimo, ta generacija u tom hipi dolini, bilo bi atraktivno, meni se čini. Ja vas srdačno pozdravljam, dragi prijatelji. Hvala Petroniviću, ajde ne vratite do nas. Jel imate vi ovaj CD, ovaj film Lutovića srca, arhiv emocije? Ja da vam kažem, ja sam hvala vam puno, nemam, ali poklonite nekom drugom. Dobro, evo sledećeg, eto, to je to. Čoveku bilo bitno da ispraća, svako imao svoje mesto, jes bio malo podalje od hipi doline, ali... Nisi mogo ti odmah da budeš na izlazu iz diskoteke 13, ali tako, moraš i da znaš društvo. Praktično objašnjenje. Da ste tada imali kamere, da ste snimali u Hipi dolini, pa ste snimali recimo na Trafalgaru u Londonu ili Canoga Parku u LA-u, ne bi videli razliku. Zaista vam? Nikada nismo bili bliži svetu. Pa ste, nije tu bilo samo šetalište, tu se prodavali i ploče, underground romani, tu se svaka nova informacija dobijala iz celog sveta. Farmerice od grofa, svako mora ima nove fjeruđe ili tako nešto. Koje su bile najpopularnije? Tad su imali Levi Strauss, Carreru i ovaj, kako se zove? Pa fjeruđe je bio nešto kao hit neki u svoje vreme. Da čujemo još i neko sa nama na direktnoj telefonskoj liniji. Halo. Dobar dan. Dobar dan, izvolite. Nisam mogla da odolim, morala sam da se javim. Nama je drago zbog toga. Ajmo da čujemo kako vi pamtite Hipi dolinu. Kako pamtim? Pa pamtim, mene su, ovako da kažem, smatrali romantikom nekim u to vreme, a izgleda da sam i danas. Toliko me je zadrhtalo srce od ove priče. Bilo je jedno divno vreme. Sve je to tako ostalo u sećanju bez obzira na naše godine i lepo je ako možemo da dočaramo ovim mladim generacijama tako nešto, jer njihov život, tempo, kompletno okruženje, tera ih na neki drugi način života, a već ova priča oko raznog nasilja i gluposti koje se dešavaju i po kafićima i po ulicama, to nije bilo nikome ni u snu nekom najstrašnijem. Nekako je bilo, čini mi se, neko romantično i viteško vreme. I ako su nas tada stariji smatrali tako, kao malo jao, vidi, hipi pokret, deca sveća, mogu vam reći da je bilo sramota ne pročitati dobru knjigu, ne čuti šta se novo dešava na polju muzike, šta se dešava novo u svetu, bez obzira što je način prenošenja informacija bio sasvim drugačiji i možda to sve bilo teže. Putovalo se vozovima sa rancima na leđima. Mogli ste da spavate u jarku, a da vas niko ne dira.
i bilo je lepo sresti mlade ljude iz drugih gradova na putovanjima. Znači, ta hipi dolina je u stvari u Nišu pečat i trag nekog lepog vremena. Evo samo još jednu stvar, želim i vas da pitam. U to vreme sa hipi pokretom pojavili su se spomenari. Spomenarima koji su bili prva izdavačka kuća za svako ko je imao kreacije. Najlepše ljubavne pesme koje nismo mogli u nekim zbirkama, pesama, sada u sam izdatu da izdamo, mi smo izdavali u tim spomenarima. Kasnije ta tradicija nastavljena i 80. godine, međutim ti spomenari iz 70. sa svim tim pesmama i slikanjem života, ljubavi, razlikuju se od onih spomenara leksikona, kako su to zvali 80. Yes, yes. Ne znam da li se sećate toga? Pa kako da se ne sećam? Ajde, sad ću vam reći i čuvam. I čuvate, bravo. Yes. Divni ste, divni ste. I čuvam, tako da je to, eto, kažem, sa nekim ozbiljnim godinama koje su mi stigle, ipak jedan lep zrak na moj život i na vreme koje je bilo. Spominjali ste malo pre Daltone, spominjali ste tu neku priču nišku. Ja sam bila učenik Niške gimnazije Stevan Sremac i sećam se tih čuvenih svirki u holu i na stepeništu gimnazije. To je nešto bilo što stvarno je neponovljivo. Ovo vreme sada koja pruža mnogo, što se tiče tehnološkog razvoja i tog napretka, stvarno pruža jako mnogo i na polju informacija, verovatno i na polju muzike. Ja nisam u toj sferi kasnije bila da bih znala taj razvoj, čisto da kažem tehnološki, elektronika je tu mnogo toga donela. Međutim, izgubila se romantika, izgubila se ta draž koja je potrebna tim godinama od neke 16. do 20. Posle 20. imate opet jedan period takođe jako lep, ali to od 16. do 20. što su moje generacije doživele i preživele u ovom Nišu, ipak je nešto za priču. I ovaj film, ako je uspeo makar delić toga da dočara, da ljudi, ovi mladi, sada to shvate i vide, to je baš veliki uspeh i lepa stvar. Dođite večeras, to je sutra uveče, na Leću pozornicu, pogledajte film, a sraćite do televizije jer vas čeka jedan CD Lutajuće srce, ponovo arhiv emocije i mnogo emocije. U filmu Zdravko Čolić, govore Kornelije Kovač, Vojka Borisavljić, Bilja Krstić, Radoš Bajić, Rade Redivović i mnogi drugi. Evo, čeka vas ovaj CD, ovaj film na televiziji. Volio bih da vas upoznam. Hvala, prijatno. Sve najbolje. Kad već pokazuješ CD, ja bih samo naglasio jedan detalj koji je jako bitan. Niš nikada nije imao svoju produkciju. To je jedna velika anomalija, mada je paradoks da je Radio Niš snimao za Diskusi za Jugoton. Zatim, nikada nije imao svoju koncertnu dvoranu. Da smo, na primjer, napravili u ono vreme kad je Niš bio finansijski najmoćniji jednu koncertnu dvoranu, pa studio, to bi se završilo kao što Lisinski ima ogromnu produkciju. Znači, ovo su neki revolucionarni potezi u gradu. Produkcija City-a, evo, utabava put za jedan dokument o Nišu, o gradu. U ostalom, to će Oli bolje objasniti. Vane, toliko je ljudi zvalo. Nas, ja sam stalno u kontaktu s Oliverom, pa odmah kažem, u turističkoj organizaciji grada Niša, krenu ljudi, šta će da poklone? Okej, litar šljivovice, neki specijalitet, čak znam i ljude koji nose burek, ali nekako CD o Nišu, u istoriji Niša, je nešto što je trajna vrednost. Trajna vrednost. Oli, pričat ćemo o tome, još neko želi da podeli emocije sa nama. Halo. Dobar dan. Dobar dan, Blagoviću. Pa evo, pozdrav tebi i tvojim gostima. Pa šta reći, ja sam generacija 48. koja je hipovala u hipi dolini. Šteta i greota je što se to ne pretvori, taj film, u serijama. I to bi bio na neki način naučni, odnosno pedagoški film ovim sadašnjim mladim ljudima koji ne znaju šta znači ljubav, koji ne znaju šta znači život, koji ne znaju šta znači smeh, koji ne znaju šta znači... Pa mene i dan danas se sećam, mislim da ne nabravam više, sećam se da ta ulica maltene dve trećine nikada nije imala svetlo, to je uvek bilo u mraku i tu se vodila i ljubav, izmenjali su se nežni pogledi, poljubci i da ne nabrajam sve šta.
sve ono što sam mislio da kažem, to su prethodni ljudi rekli, znači ljudi koji su živjeli za tu Hipi dolinu i koje svako večer su na neki način uveličavali tu Hipi dolinu u smislu tome što je ona nije poznata samo u Nišu, nego je bila u celoj Srbiji poznata. I svaki gost koji bude dođe, on prvo što dođe, on dođe da obiđe Hipi dolinu. I naravno Korzo koje je bilo Pobedinom ulicom, pa se posle prebacilo kod ambasadora, pa od ambasadora do pošte, u tom smestu, znači u jednom delu išli autobusi i kola, a u drugom delu su šetali pešaci, odnosno mi, mladi ljudi, sa strane su stajali kibiceri koji su gledali mlade devojke ili devojke koji su gledali mlade momke i tu se stvarala ljubav, to je bilo, to je bez jednog... A najteži je bio, Blagoviću, a najteži je bio taj prilazak. Kako, na koji način? Do prvog susreta i upoznavanja pričali mi stari momci iz Hipi doline, kaže to treba prođe nedelju do 10 dana. Pa prvi kontakt ide, nema to sad sve jedne večeri. Upoznali smo se, završili negdje izvan Niša ili u nekom hostelu ili prenoćištu. Pa da vam kažem, to je bio dokumentat koji treba proučavati nedelju dana. Da, tako je, nedelju dana, do razmene telefona, prođe mjesec dana. Pa dobro, sad je redko ko ima i telefon, to je bilo za 5 broja telefon i manje važno, ali je bitno to da ono što je jedan drugom je rečeno, da je to bilo iskreno, bez i malo patetike i bez i malo... Tako je, Blagović. To je to. Hvala vam puno. Sigurno će još neko da se javi i veliki pozdrav ljudima koji su na neki način ilustrirali nešto što ne sme nikada da se zaboravi u ovom gradu. Hvala i prijatno. Hvala lepo. Ajmo, Oli neće da mi zameri, kolega je moj, ali ovo je tema u kojoj Bane pliva odlično. Ja pomalo. A ti ćeš na kraju da pozoveš još jednom naravno, i neke naravno pojedinosti, a vidjet ćemo se još i oko naravno promocije. Mene, jer svako imao svoje mesto u toj Hipi dolini na tom Korzou i znalo se kako se stiže u najbolje društvo. To je to. Svako kibiceri na svojim mestima, on posljednja šansa, naravno, uvek. Vidjet ćeš što u filmu ima svako od njih na osobi ispričao. Ja u principu vrlo malo sam stajao, sam više cirkulisao, tako da interesovalo me da upoznam i druge ljude. Ali ono što je bitno u toj Hipi generaciji, mi smo razmišljali srcem. Kad razmišljate srcem, onda gajite svoju duhovnu evoluciju i sklapate prijateljstva i imate razumevanje za svakoga. Da, to je poenta, svakako. To su neke male stvari o kojima bismo želeli da govorimo. Nije bilo toliko piće, nije se pio alkohol, nije bilo alkoholisanja. Postoji onaj dragstor niže. Bilo je, ali ne toliko. Ne toliko. Postoji onaj dragstor, ali radio do 10 sati uveče. Da. To je bio kod Jata dole, taj dragstor, do 10 sati, to je bilo i plafon. To je jedan moment, a da se osvrnemo i na one spomenare u to vreme, koji su bili prva izdavačka kuća za neko koji imao sklonosti prema pisanoj reči, je li tako? Da. Pa, tu se razmenjivalo sve. Imali ste i strane časopise, ja sam tada zimeo New Musical Express, Melody Maker, Downbeat, Echo, imali ste underground časopise, imali ste čak i tehničku robu, gramofonske igle, ovo, ono, mogli ste sve da nabavite. Hipi dolina je bilo mesto gde se sve to događalo što nema na drugom mestu. Čak će biti zanimljivo kad budu drugi gradovi, kad Oli bude pravo isto u drugim gradovima koji nisu imali Hipi dolinu. Recimo Beograd. I o tome bi mogu možda ti pomognem. Znam neke ljude koji su bili aktori na tom Korzovu. Leskovac imao zanimljiv Korzov, jako popularan. Leskovac, ne znam da Albane zna sigurno. Imali su svu gitarijadu 70. godina. I to je bilo u centru Niša. Su nekadašnji band Buba Mare. On imao svoje nastupe. Bane iz Niške Vanje. Njega znao. Dobro, Oli. Priči, dragi prijatelji, nikad kraje, ali ja obećavam da ćemo jedno naše veče u novoj sezoni posvetiti upravo priči o Hipi dolini, ilustrovat ćemo kadrovima iz filma i napravit ćemo jedno veliko sećanje sa vašim učešćem. Šta bi ova priča da niste vi bili te šlag na toj torti koja se zove Hipi dolina. Imamo još jednu ekskluzivnu vest, Oli, neću ja da je saopštim, očekujemo tebe, ti da je saopštiš. Pored projekcije sutra, šta? Projekcija, znači sutra, premijera filma zatvara filmske susrete o Hipi dolini u oko 23 časa, znači nakon pilot serije Senke nad Balkanom.
Nakon toga svi građani Niša su pozvani da potpuno besplatno odgledaju film na amfiteatru kod Šabana Barjamovića, onda gde je spomenik, gde je oficirski dom. Biće postavljen jedan veliki televizor u subotu. U 20 časova kreće film Lutajuća srca. Nakon toga od 21.30 kreće film Hipi dolina, potpuno besplatno za sve građane Niša na jednom velikom TV-u, televizoru, led ekranu, kako god. Našo mesto gde svake noći bude nekoliko hiljada ljudi. Pravo mesto, svaka čast. Jeste, ali ovo je stvarno jedna fenomenalna priča. Svaka čast. Možda je to nova Hipi dolina, taj kej? Pa i to je bio kroz film, vidjet ćeš kada budeš gledao film. Ja sam isto uživao u jednoj ovoj priči dok mi pričao Bane, Vanja, Ara, svi oni učesnici u Hipi dolini. Isto kao i ti što si sada uživao dok si slušao Baneta, ali vidjet ćeš da je deo Keja bio obuhvaćen tom pričom hippie pokrete i hippie doline, jer oni kako su se sklanjali polako iz hippie doline, dolazili su jedni prema Keju, jedni prema možda pozorištu, već to je ta priča njihova koja je bila u celom tom filmu. I ceo taj film je emotivno razrađen i urađen i pokazuje kako današnje generacije bi možda trebale malo da promene svoj način života i da uživaju u životu kako su tada uživali ljudi tih 70-ih godina, znači u Hipi dolini. I eto, još jednom, za građane Niša potpuno besplatna projekcija filma. Ja sam zahvalan Kancelariji za mlade grada Niša koja nam je izašla u susret što se tiče prostora i Stevi Živkoviću. To mesto je tu gde oni uglavnom organizuju neke svoje manifestacije. Oni su nam to u okviru Dana mladih koji počinje 1. i 2. E da, koncert nas očekuje takođe u sklopu Dana mladih. Jeste. Dejan Petrović. Dejan Petrović je 1. 2. imate projekciju filma Lutajuće srca od 20 časova i filma Hipi dolina od 21.30 i nakon toga ima neka žurka koja se organizuje za mlade, tako da eto, imaće mogućnost i stari da uživaju u filmu i naravno i mlađe generacije da uživaju, a nakon toga da uživaju u dobroj gitari i dobroj muzici, jer će nakon toga biti jedan mini koncert neke grupe i tako. Hvala za sve ove informacije. Bane, hvala puno. Ne dotaku smo se jedne teme, a to je kako izgledalo zaljubljivanje. Pričali mi stari momci, tako sam ih zvao sada, ozbiljni ljudi, kaže, nisi mogu ti tek tako lako da priđeš. To je bio put da saznaš u kojoj gimnaziji, u koju školu ide, pa onda razmeniš pogled, pa do upoznavanja, to traje mesec dana, pa upoznavanje, pa sledećeg do telefona i prvog sastanka, zna, prođe po 2-3 meseca. Da, uduše, nekad si spontano to dešavalo. Ajde, neka film probudi emocije. Tako je. A ti imaš dara za te session programe sa muzikom uživo, pa napravi neki večernji program za hippie generaciju. Imaćeš mnogo sagovornika, imaćeš dosta i sponzora i mislim da će biti uspešno. Dogovoreno. Poslušat ću Banete. Hvala, Oli. Hvala, Bane. Ej, sad samo Oli, ja ću da zamolim da, ako može, izvuče jednog dobitnika iz hieroglifa. Aj, tu je jedan bubanj. Ej, šta je, tihce, duljica? Još 3-4 dana, još nema tako veliki gužvi, ali Negovan Ljubenković, rođen 68. godine, nešto je pazario Negovan u hieroglifu i imao je sreće. Oli mu donao sreću, dobit će nešto drobne marke Play ili Junior, preduzeće Statovac, da li je to ova pernica, da li je to neki blok, bojice, šta već, neki paket, ali javit ćemo se iz hieroglifa, a iskoriste priliku. Napolju će biti danas, narednih dana, 37 dana, sne, vrelo. Zašto čekamo 1. septembar, 2. 10. još uvek je jako prijatno u knjižarama hieroglifa. Evo priče. Za kraj našeg programa jedna loša i jedna dobra vest. Loša vest odnosi se na saobraćajni udes koji se desio noćas, najverovatnije pola sata iza ponoći. Naime, u 00:40 minuta hitna pomoć i policija dobili su poziv da je jedan automobil sleteo sa starog autoputa na 3 km od onog kružnog toka kod Novog Sela, nedaleko od Leonija. Reč je o automobilu u kojem je bio 52-godišnji vozač, preminuo na licu mesta. Ono, kada su vatrogasci specijalnim akazama uspeli da
raseku automobili, ono sa čime su se suočili lekari hitne pomoći, bilo je beživotno telo 52-godišnjeg muškarca. Nažalost, još jedan saobraćajni udes. U policiji još uvek nisu naveli moguće uzroke tog saobraćajnog udesa, ali postoje, kažem, nekoliko varijanti, ili je tehnički kvar, ili je neprilagođena brzina uslovima puta, bilo kako bilo, još jedna žrtva saobraćajnih udesa. E, druga lepa vest je, baš lepa vest, sprema se novi zakon za prvu bebu 100.000 dinara. Srbije bi trebalo do kraja godine da dobije novi zakon o finansijskoj podršci porodici. Kako piše Blic, za prvu bebu u porodici dobijeće se po 100.000 dinara. Takođe, kako je rečeno Blicu, u Ministarstvu za rad i socijalnu politiku biće povećena i finansijska pomoć porodicama sa dvoje, troje i četvoro dece. To je bilo sve. Želim vam prijatan dan, pa se ponovo družimo sutra.